Završen je produženi jesenji raspust, đaci su ponovo u školskim klupama. Mi smo u poseti osnovnoj školi Svetolik Ranković. Kakva je epidemiološka situacija? Da li su posle raspusta svi đaci na broju? Pa evo, već dva dana idemo. Danas je drugi dan kako idemo u školu. Mogu vam reći da nema prijavljenih novih slučajeva. Učenici koji su bili pozitivni pre ovog malog raspusta su se vratili na nastavu. Svi i učenici i sva odeljenja rade po prvom modelu, odnosno dolaze redovno u školu i časovi traju po 45 minuta. Verujem da je ovaj mali raspust malo zaustavio širenje, sad vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Kada je nastavni kadar u pitanju? Nastavnici su svi na broju, čak smo imali sreće da u prethodnom periodu su samo dva nastavnika bila pozitivna, prosto čuvali su i sebe i učenike, nose redovno maske, evo i ja je nosim, ovo je prilike da se malo bolje čujem. Znači, svi nastavnici nose maske, a i većina učenika, oni koje ne nose, mi ih upozorimo. Ja znam da pojedini učenici i roditelji su protiv nošenja maske, ali kako je veliki broj učenika na relativno malom prostoru, mi moramo ispoštovati mere i moramo ponekad opomenuti učenike koji ih ne nose. Ne zato što sprovodimo strogo mere, nego prosto zato što želimo da zaštitimo kako učenike, tako i nastavnike. Kakva je bila ova školska godina? Kao što ste rekli, nastava se odvija redovno, međutim imali smo različite vidove nastave od početka pandemije. Koliko je sve to uticalo na radne navike učenika? Pa i pored toga što imamo tri modela nastave i mi smo najčešće radili po prvom modelu, imali smo nekoliko odeljenja koje su prelazila na drugi model nastave i sporadično, istina retko, treći model nastave. Ali opet mislim da je situacija sada u radu mnogo bolja nego prethodne godine. Učenici su u školi 45 minuta, pruža im se mogućnost da više nauče, da više pitaju. Odeljenja koja sporadično prelaze na drugi model nastave su opet svaki drugi dan u školi, dve nedelje, što je opet kraći period nego prethodne godine. Tako da ja smatram da je sada situacija nešto bolja nego u prethodnom periodu. Nadam se da će ovako i ostati. Jer mi smo imali jedan period od 15 dana kada se eto desilo da je na nivou škole bilo 10 učenika pozitivnih. Jedno odeljenje je bilo otišlo na drugi model nastave i jedno odeljenje je pratilo nastavu online. To se desilo u još jednom periodu, baš pred ovaj mali raspust, a umeđu vremenu, znači ako izuzmemo ta dva perioda od možda dve nedelje, situacija je bila relativno stabilna i mirna, znači učenici su redovno dolazili u školu i redovno pohađali nastavu. Smatram da je to posebno bitno za učenike starijih razreda, posebno osmake kojima se približava taj završni ispit i naravno da ovakvim načinom rada sigurno da mogu bolje da ga spreme nego učenici koji su prošle godine završavali osmi razred.